Poštovani gledaoci, vi pratite Grand Paradu. Tihomir Tepić, moja malenkost, Sanja Ćulibrk i naravno naši fantastični gosti koji su specijalno zbog vas i zbog nas pripremili dosta novih pesama. Odlični gosti i večeras puno razloga da se družite uz vašu omiljenu muzičku emisiju Grand Parada i ovog petka svakako na Grand Televiziji, a posle u repreznim terminima ili možda na YouTube kanalu, zavisi šta vam se bude dopalo, šta ćete gledati. Tako je, naravno na samom početku emisije pozdravit ćemo i fantastičan orkestar Mikice Gačiće koji večeras sa nama. Dobroveče, dobrodošli. I mi volimo što ste došli, naravno, dobra energija ovde ne manjka. Na samom početku emisije pozdravit ćemo naravno i naše prijatelje. Prijatelje emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji misli Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Ono što bi negde trebao da bude naš cilj kao voditelja zabavnih emisija jeste da vam svoju pozitivnu energiju maksimalno prenesemo putem malih ekrana. Meni je žao što ne možete da osetite Sanju u ovom trenutku koliko i ja, ali znam svakako da ćete uživati u Snežani Đurišić i njenoj novoj pesmi. Dobroveče i dobrodošli. Nastavićemo ovaj razgovor. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko nam je zadovoljstvo i Tihomiru i meni što je Maja Marijana večeras u Grand Paradi. Boga mi dugo nije bila kod nas. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Baš se radujem. Maki, pa ti si nas zaboravila potpuno. Nisam. Pa ti znaš ko to vodi pozive, tako da je. Jeste, da. Znaš što mi je fascinantno kod Maje Marijane? Ona je žena, se ne menja. Ona je fantastična. Znači, od prvog dana je lepa, ima tu divnu energiju i dalje nastavlja, tako da. I svaka ti čast na tome. Hvala lepo, ali kad mi kažeš da se ne menjam, kako se bre ne menjam? Imam i više kila i više godine. Ali dobro vidi, negde ne bi išlo sad uz tebe da si neka rahitična, brate. Ili normalno je da imaš neku kilu viška i to je potpuno... Ali te okice, ta energija se ne menja. Znaš, od kad si se pojavila prvi put na RTS-u i pevala šta je jablan među borićima. E to je ta Maja. To je ta Maja. Ne znam kako da sedim. E, nezgodno, malo jeste, ali tipa... Ne, nama neće da kupe nove stolice, ove kažu dobre su vam, za mučenje. A zato što mi volimo zapravo da malo bude to i... E, tako. Maki, kako hodaš u tim čizmama? Ma, ja ti kažem da je to ekstra udobno. Nema šanse da bih nosila nešto što nije udobno. Imam neke sandale koje nosim dve godine, dve sezone. I svaki put kao, ajde, neću, stvarno... Međutim, ja u njima kao da sam bos. Da. Tako da, ovaj... Evo vidiš, isključivo udobna obuća, pa makar od 16 cm. Koliko je bilo zahtevno svih ovih godina zapravo i tebi kao i pevačici da menjaš uvek nešto, da ne bude ako obuješ ili obučeš nešto više puta, kažu jao i vidi je, ponavlja svoju kombinaciju, jesi se opterećivala oko toga? Ne,
mene to uopšte ne zanima. Pa ne, kao kupiš haljinu i baciš je posle toga, šta mislim? Normalno da ću da obučem haljinu. Tako je. Uglavnom, obučem je recimo u emisiji i onda posle nosim po nastupima nekoliko puta. U gradovima, naravno ne isto, u istom gradu, ali samo da vam kažem nešto. Imam tako neke odavne kombinacije, kada sam imala recimo dosta kila manje, kad sam predno 15 godina sačuvala sam neke predivne, predivne komade i sada moja mlađa čerka, ona ima 22 godine mlađa, ona je prezgodna. I ja nešto tako vadila, rekao, ja, gde mi je ono, gde su mi one, neki iz jednog dela, pa to nešto usko. Ja, ako gledam, je li realno da sam ja ovo nekad nosila? Da, da, nekad, Bog, da se mogla stanemo to, jel? Ju, ono, S veličina. I strašno. I dam čerki mlađe, ja kažem, ajde probaj ovo. Ona kad je obukla, mama, kako je ovo dobro. Ja kažem, pa što ti misliš da sam ja tamo neka bez veze? I stvarno i predivno stoji, ali to je stvarno super. Tako nekih 5-6 kombinacija, super je stoji. Onda sam došla na ideju da nađem neku sliku moju i ovu njenu, samo što je ona normalno zgodnija, mislim, dobro je, mlađa je. Mislim, zgodnija je ona u svojim godinama nego što sam ja bila u njenom. Ti si baš kritična. Da, to sam htjela to da kažem. Pa jeste. Bila svesna u tih dana, ti si dalje lepa i atraktivna vrlo žena, prosto... To ti je priroda dala i to je tako, to je fakat, mislim, to je činjenica. Jesi bila svesna da si onako i lepa, i atraktivna, i zgodna? Evo, sad si se začudila kad kažeš da si ušla u S veličinu tih godina. Jesi bila svesna svega toga, Marija? Da li si bila svesna da si bila mačka i po? Da. Ne znam, to su mi svi posle rekli. Ne, kakva mačka? Ti znaš dobro da mi žene smo uvijek nezadovoljne. Ja tad kad sam imala recimo 58 kila, ja sam sebi bila predebela. I nama stalno nešto fali. Tako da mi nikada nećemo biti zadovoljni. Pa zavisi, ako si Sanja Ćulibrk, onda to baš nije tako. Ma da, sigurno. Ali zato ja kad vidim Sanju, ja onda shvatim što je zgodna žena. Majo, kaži mi ovako, sad sa ove distance, kad posmatraš sve ono što je bilo, prošlo, gledaš te članke, novine, spotove, bla, šta je ono što ti nikad ne bi uradila i šta je ono što se kaješ što nisi uradila? Ono što, znaš šta, kad kažeš nikada... Mislim, da li postoji uopšte to, da? Nikada univerzum se potrudi da to uvek nekada... Da ti vrati, da. Jeste. Tako da nikada nećemo izgovarati. Ali ono što ne bih uradila, da sam sada ova pameta one godine, pa ne bih se nervirala zbog nekih članaka koji su izlazili kad su me novinari baš onako... Čepali? Da. Baš su me čerupali. I ne bih se nervirala, ali to nekako sa vremenom dođe, kroz neko iskustvo shvatiš da je sve to, mislim, show business i da to tako mora. Mislim, ne mora, ali eto, ja sam bila na tapetu dosta puta, to ne bih uradila, a kajem se što nisam na vreme stopirala neke ljude koji su mi smetali, da kažem, poslala ih u istoriju. Aha, vidiš šta, previše si ih, misliš, držala tu. U životu? Pa, moramo imati granice. A i te granice naučujemo da postavljamo tek kasnije. Ali to ide s godinama, da? Pa sve ide s godinama i još ono. Nikad nije kasno. Nikad, ni za što u životu nije kasno. Šta slušamo mi, Maki, večeras? E, slušamo jednu super pesmu, činim nešto korisno za sebe. Vidiš kako je to divna afirmacija. Filozofija, da. Da. I to samo zato što je... Daniel radio produkciju, ja ga obožavam, znate ko je Daniel? Daniel Jovanović. Inače je pesmu radio Dejan Kostić, Aca Krsmanović. I to je stara moja pesma, nije baš mnogo stara, ali nisam je nešto eksploatisala. I onda, ajde, pošto ništa nisam snimila novo, ajde nešto lepo staro. Šta će ti, imaš toliko dobrih hitova? Imam mnogo dobrih. Šteta, ne vrteti ih, ne oživljavati. Pa imam, stalno svi kažu, ajde snimi nešto novo. Šta da snimim kad imam toliko divnih pesama koje tek planiram malo da ovim mlađim naraštajima pokažem. Što ja volim ono, žena zmija. A ti to voliš. Postoje neke balade koje sam snimila i za njih ću snimiti samo malo da se prolepša vreme. Spotove, da, za te stare pesme. Imam još jedno desetak koje hoću da grunem. Sad nešto nisam stigla, radim stalno, pa nemam kad, nemam ti ja kad. Budite nama i dalje tako lepo kako jes. Ma ljubim i vas. Hvala. E, Maja, za vas, ljudi, uživam u lepoj pesmi. Hvala ti puno. Hvala vama.
Kažeš nije suđeno, kažeš nismo bili par. Nema veze, poštujem tvoje pravo, tvoja stvar. Ali otkud sada ti tu pred mojim vratima, da me pitaš kako sam, da li nešto novo ima. Nije meni vreme rešilo probleme, sama ja sa sve naučila kad volim, naučila da kažem ne. I činim nešto korisno za sebe, ne zovem kada pomislim na tebe. Da volim opet ja na svoju štetu, a neću da si jedini na svijetu. I činim nešto korisno za sebe, ne zovem kada pomislim na tebe. Tebi oči pune lažnog sjaja, kad imaš petlju, imaj do kraja. Da menjamo posle toliko vremena, naši priči već je kraj, zvono je odzvonilo, nade više nema tu da bi se ponovilo. Nije meni vreme rešilo probleme, sama ja za sve naučila kad volim, naučila da kažem ne. Pa malo je tih sa petljama, da ti kažem ja iskreno. Vitalisov Venogel, da ti se nađe ukoliko nekad zatreba. Pa što da ne, nikad se ne zna i uvek ima nekog u okolini kome treba. Tako i uvek ima onih koji imaju i petlju. Maja Marijana, moja divna, božanstvena, sjajna i prelepa, hvala ti puno što si bila naša gošća. Dođi nam opet da se družimo. Imamo puno toga i ja čekam da mi pevaš. Šta je jablan među burićima? To je moj tihomir među mladićima. Hvala vam, idemo dalje. Uživajte uz Grand Paradu. Emisija Grand Parada, divno je kad imate sjajne goste, pogotovo kada se tako ta energija negde i sastavi i onda pričamo malo šta su to radili privatno, ne je baš sve za javnost naravno, a onda malo pričamo o tom poslovnom. Volite ih oboje kao pevače, potiču iz serijala Zvezde Granda, sad su etablirani i tekako volite da ih slušate i gledate na njihovim nastupima. Biljanu Marković smo već imali prilike da vidimo i sa njom da pričamo i da nam peva pesmu, ali nam je Neša Manojlović pritekao, da kažem tako sad ovako malo u pomoć. Da, imate sjajnu duetsku pesmu koja je do duše, ako se ne varam, pre korone ste izbacili, je li tako? Jeste, to je snimljeno pre korone i onda je usledila korona i imali smo samo dve emisije gde smo prezentovali pesmu i pauza do sada, evo, sada nastavljamo. Dobro, Neša je negde taličan kad su ti dueti u pitanju, on tako vaskrsne. Pa nisam ja za njega džabe zvala da bude moj drugar. Šlager pevač, duet pevač, tako.
Ne, dobri ste vi pevači generalno i to ljudi i publika znajte kako, pogotovo na nastupima i negde ono, što sam rekao i Bilja, to mislim i za tebe, niste skandalozni pevači, niste neko ko pošto poto je i u medijima i u novinama, ali zato se i tekako prepoznajete, bar kad je kvalitet u pitanju i pesma. Ko, ja znam da Bilju mnogo vole ljudi, kad god se nešto nađemo negde u na nekom veselju, ona ima taj neki X faktor i... ljudi je nekako doživljavaju kao da im je familija, ali stvarno je tako. I to nema svaka pevačica. Svojataju je, misliš. Kao da im je rod rođen. Jeste, ima pevačica koje dobro pevaju, dobro rade svoj posao, sve to. Ali Bilju kad vide ono kao da se ceo život znaju. Ima taj neki magnetizam u sebi za ljude i vole. Što je sjajno za posao, da, što je sjajno. E, moram da priznam da sam ja to isto primetila kod Neše, da strašno ljudi obožavaju Nešu. Misliš, ovi ženski ljudi ili muški? I ženski ljudi i muški ljudi i svi ga vole. Znači, dva smo jatavca, stvari, došli smo do toga. Ja nisam primetio kod mene, kod nje sam primetio. A pa dobro, nikad kod sebe, nikad ne polaziš od sebe. Viš kako ja primećujem kod tebe i ti kod mene. Da i ti svašta vidiš. Ne moraš baš sve da kažem, blaviš mu problem. Šta je, smo pevali? Jeste li ko peva, radili do sad zajedno? Juj, pa svega jedno 50.000 puta. E, za tih 50.000 puta, 100% je bila neka komična ili neka luda situacija koje se sećate i dan danas i prepričavate. Kada je mene Bilja pozvala pre, ne znam koliko je godina bilo, ja tek sam počeo da radim i sad Bilja je naišla na pesmu Stisnem zube. I ja pevam neku, ne znam šta je bilo, da li je krštenje, da li je rođendan bio i bilo je u Brenovcu. To se sećam kao da je juče bilo. I meni kaže Nikola, moj bata što me vozi, kaže, brate, ti dok pevaš 16. ili 17. put, zove Bilja Marković, kaže, verovatno je nešto hitno, ne odustaje žena. Idi pozovi, možda se nešto desilo, možda ja izađem napolje, svima se izvinim, pevam ja u sred krštenja, moram da vidim šta je. Bilo, samo da vidim šta hoće Bilja. I izađem, pozovem Bilju, gde gori, jesi se slupala, jel nešto, ne daj Bože, šta je. E, imam pesmu za nas! Rekao, čekaj čoveče, stani, proradim svoj. Ne, sad odmah tu dođi, prekidaj, snimamo. Čekaj, moram da odradim svirku. Na krštenju sam ženo, kako? Ne, vidi, hit, nema, kraj priče. Rekao, jedva sam se nekako, ako mislio sam da su te u najmanju ruku kidnapovali, pa da treba da te spašavam kao onaj Taken. Ja, vidiš, ono uopšte ne deluje kao tako neko ko je sad odmah ovog sekunda. Pa ja sam je prvi put tako video. I kad sam čuo pesmu, vidim, stvarno lepa pesma, nema tu šta. Ali eto, to ti je jedna od anegdota, ona, znači, isprepadala me, ja sam mislio da je gotovo, oteli su Bilju Marković, gotovo, nema više, i tako. E, ono što moram da vas zavolim, pošto je sad ova emisija živa, pevate duetsku pesmu, ali zanima me sad ovako, znam da gledalce 100% zanima, bar ovako idu dve, tri pesme koje vi volite na nastupima, pevate kao duete, tipa strofa, refren, onako, šta vam padne prvo na pamet? Evo ja ću da vas snimam isto za to. Ima toliko dueta... A mi pevamo svega 3-4, zato što narod to najviše traži, pa da ih ne rastužimo sada. Šta ćemo? Šta god, ajde kreni ti, pa ću ja da te stignem. Ajde ovako, ja da krenem? Da. Ali uvek kreće žensko. Mislim, svi ti naši dueti, sve žensko kreće. Ti si lek za... Ajmo, može i ta, može i ta. Zašto našu ljubav brane? I što kriju ključ od raja, nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Bravo, bre! Čekaj, ne mogu da vas pustim odmah. Ajde još jedno pre nego što krenete vaš duet. Šta im još pada na pamet? Bravo, Mate. Smo ga isprepadali od jedan put. Ne, on je naviko tako da skakuće stalno, ne brini ništa. On je čudo prirode. Dobro, ajde ovako, šta ćemo sad? Sad ćemo, recimo, šta si rekla malo pre?
keba neki, neko što voliš kebu, jel? Da, obožaj, i ti lepo donosiš kebine pesme. Ja sam brkove pustio zbog kebe. Nisi, pustio si brkove, ti dobro jeste, tvoja, ne zbog kebe. Ja sam obožavao, ti znaš da su mene u vojsci zvali keba. Ozbiljno. Da, ja sam sve pesme od kebe znao na pamet. Jel nosiš ogledalce i češlić? Ne, ali uskoro. Uskoro ću. Već nisam našao ogledalce onako taman za džeto. Da stane u stvari, jel da ne smeta? Ne mogu baš reći, skidaš mi baš sve fazone, ali ja sam ga baš skidao onako, do i pokreti i sve, i brčići kad su mi nikli, tad je on bio najpopularniji, a sad su mi posedeli, pobedali. Neka, dobro si ti, ništa. Budi ti Neša Manojlović, keba nek bude keba. Ajde, pevamo. Sanjao sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima visoko, visoko. Sanjala sam noćas jedno crno oko, letela sam u snovima visoko, visoko. U snu ljubim medna usta, eh ljubavi željo pusta. U snu ljubim medna usta, eh ljubavi željo pusta. Ljudi, jedva čekam da vas slušam negde uživo ovako, ali za dušu, a ne na nekoj svadbi. Jesi se poželeo kafane? Da. Jesi? Da, ali da ti pevaš. I Bilja obavezno. Jel ti imaš tu žicu, znaš tu kafansku pravu? Ja Neša ko peva, ja njemu ostavljam sve pare. Svi mu ostavljaju sve pare, čak i Bruce Halter. Čak je pevao kod nas na privatnom veselju, moram da kažem. Ona je jedna od retkih pevačica koja voli da ostavi pare. Stvarno. Na delu je tako. Eto, baš mi je drago. I još možda dve, tri. Ali moram da kažem da je zaista uveličao naše veselje, da su svi bili prezadovoljni sa Nešom, tako da jedva čekaju ponovo neko veselje u porodici. Pa šta da ti kažem, mislim, morate da radite na tome. Biće, zato. Biće veselje. E, ljudi, moramo da pevamo sad malo playback. Ajde, slušamo vaš duet pa se vraćamo vama. Ajde. Hvala. Imaš i previše vinu luku topli dom, to imam ja sa njom. Al ono što smo mi zajedno imali, to nemam sada ja. To nemaš sada ti. Još u snu stisnem zube da te ne dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana odavno ispisana slovima tvoga imena. Još u snu stisnem zube da te ne dozivam dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana odavno ispisana slovima tvoga imena. Ljubavi velike nemaju srećan kraj, al vatra u grudima nikad ne gubi sjaj. Nikada više tvoja, nikada više moj, al jedno za drugo mi. Stisnem zube da te ne dozivam dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana, o
pisana slovima tvoga imena. Još u snu stisnem zube da te ne dozivam, dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana odavno ispisana slovima tvoga imena. Još u snu stisnem zube da te ne dozivam, dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana odavno ispisana slovima tvoga imena. Još u snu stisnem zube da te ne dozivam, dok lutaš mojim nemirnim snovima. Još je na srcu rana odavno ispisana slovima tvoga imena. Au, što vam je dobra pesma, ljudi, pa svaka čast, bre, ostanite tu. Odlična pesma, bre. Baš mi je žao što je niste promovili. Ajde da kažem tako, imali ste peh taj korona, ali eto, nije zgorek da to sad malo promovišemo, da se sad to malo sluša, da to malo zaguđe uši. Pa eto, malo da podsjetimo publiku i na tu pesmu. I sklopili su vam se glasovi jako lepo. Jeste, jeste. Hvala. Moj glas nekako super izgleda kada ona peva. Jel da? Misliš? Da, ma ti super, ti si nešto mnogo skroman danas, ja ne znam šta. Moj izgleda lepše kad Nenad peva. Kad ja njoj moja tjacu pevam, a ona peva prvi, to je, nema dalje. Ne, ne, uklopili ja ste se stvarno, prvi, onda savršeno. E, a stvarno sad, bez zezanja, jel to, pa jeste važno, jako je važno koliko vam se glasovi poklapaju, pogotovo kad je duetska pesma u pitanju? Pa normalno. Jeste, u svakom slučaju ona, kako da kažem, ima pitom i taj baršunasti glas, koji je ovaj, nekako lepi se i kad je sam dobro zvuči, a lepi se i za drugi glas. I ona zna da peva, nema tu šta, mislim. Ne možeš sa svakim da snimiš duet, treba da znaš i tercu i da znaš i druge prateće vokale da bi moglo da se ispomogne, šta ja znam, tako da s njom uopšte nije bilo nikakvih problema. E, jedino kad smo snimali spot. To kaži. Čekaj, stani. Hoćeš ti ili ja? Ajde, ti bolje pričaš. Imali smo priliku da snimamo u Italiji spot Albero Bello, Neša Patoli, inače, našao mesto gde ćemo da sviramo. Odnosno, jedan naš kolega je predložio, pa smo mi to prihvatili, a je Nešina je pesma. I tamo može da se snima samo od 5 do 7 ujutru. I to je to. Posle navala turista, nema šanse da snimiš. I mi normalno zbog bilje zakasnimo, ko će se šminka, vamo, namo, gde su mi papuče, gde su mi cipele. Ne možemo da nađemo cipele, snimamo u papučama. Ne snimamo dole, samo kadar do cevanice. I onda treba tamo da snimimo, naravno pošao narod, Bilja tamo kaže, kao onaj policajac sa saobraćajac, ajmo ljudi, ajmo prolazite da uvatimo kadar. Da mogu da snimam. I tako ceo dan, tri dana. Ali snimi smo ga nekako. Tri dana ste snimali, to je jedno te isto. Ne, čini mi se da je tri dana bilo. Jedan dan smo snimali, ali smo nekako... Kao da je trajao tri dana. Kao da je trajao tri dana. Biljo, tebe čekamo sa novom pesmom. Čekajte me, ja ću sigurno doći. A, jel da? Tako je, da. Jel se krčka kuva? Pa kuva se, ali evo da se nadoveže, malo pre me je Neša ishvalio, samo tako. Nešo, hvala ti prvenstveno što si predivan čovek, predivan kolega. Ja samo pričam šta jeste. Kolega, i na tako lepim rečima, evo sada kada si mi ti to rekao, ja sam se istopila. Eto. I hvala ti. I uzvraćam. Dobro, mislim, nećemo više da se hvalimo, sad mi je neprijatno. Ole, kako to lepo zvuči kad se kolegijalni toliko, to je divno, ali stvarno bez zezanja. Ali mi još neku pesmu snimimo zajedno. Da, snimit ćete, da, a ti? Ja. Šta ti misliš da snimaš? Pa ja mislim da snimam, samo što ja ne mogu da stignem. Ti si rešio da reinkarniraš svoje pesme u stvari koje su... Ja sam nakupovao pesama. A jesi? Jedna nema. Dobro. Ima mnogo lepih pesma. Nego nemam kad da snimim. Ozbiljno, od posla. Jeste. A moraš sebi malo da EPP. Ja sam mislio oko nove godine tu će bude malo slobodno. Kako da reći? Tamo se nešto raziđe, ono kao, ej, znaš, imaš još ovo, samo... Znaš, imaš i u ponedeljak, i utorak, i sreda, i nedelja, i da, da. Jeste tako. A dobro, treba budeš odmoran da bi snimao pesmu. Sreća pa smo ti i ja isto godište, a to Čuti, godište ne onako govori. Zalomilo se. Držimo se još uvek, da, te zmije plivu. Još se ne damo. Zmije zmijeju. Šta slušamo o tebe večeras? Ponos grada. Ponos grada. Tvoja koleginica je glumila u
u tom spotu. Hvala ti lepo. Uživamo u tvojoj pesmi, a ti ja idemo da sednemo i da uživamo. Uživajte uz Grand Paradu. Ajde. Dugo, predugo, ostane tuga kad ljubav ode, to sam na svojoj koži osetio. Neka me čuje noći ove, taj što te sada svojom zove. Doći ću da te ukradem, ako te rastuži, ako te rasplače, doći ću da te volim još jače. Bili smo ponos grada, a često tako se desi, da oni što ludo se vole, ne žive na istoj adresi. Bili smo više, nismo, i sve je puklo ko struna. Ja srcem plaćam da na tebi sreća si jako dupla kruna. Ja srcem plaćam da na tebi sreća si jako dupla kruna. Srce kuca jako, gde god da odem, ti si sa mnom tu. Dugo, predugo, ostane tuga da živi tako, i kad se ljudi zauvek rastanu. Neka me čuje noći ove, taj što te sada svojom zove. Doći ću da te ukradem, ako te rastuži, ako te rasplače, doći ću da te volim još jače. Bili smo ponos grada, a često tako se desi, da oni što ludo se vole, ne žive na istoj adresi. Bili smo više, nismo, i sve je puklo ko struna. Ja srcem plaćam da na tebi sreća si jako dupla kruna. Ja srcem plaćam da na tebi sreća si jako dupla kruna. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i on je gostovao u Grand Paradi, ali mi smo se setili i nije nam dugo bio Jovan Radovanović, da vidimo da li je proverio kakav je to put do sreće, kako kaže njegova pesma. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Sanja, tebi i svim tvojim gledalcima. Kako si? Odlično i umorno, mogu da kažem. Jel tako? Jel bilo posla? Baš mnogo. Šta to znači? Koliko dana nedeljno se pevalo? Pa vidi, Sanja, radilo se po 14-15 dana vezano bez prestanka. Stvarno? Da, zaista. Zaista je bilo, zato me i nije bilo dugo kod tebe ovde u emisiji. Dobro, neka ima posla. Tako i ja kažem, hvala Bogu. Kad bi bio neki balans, pa onda otprilike malo da ne bude tako baš vezanih toliko dana. Pa ne znam, kod mene je generalno tako, ono, kada nema, onda je zatišje, a kad krene, onda je bura i onda gaz do daske, što se kaže. I gde si najčešće pevao? Pa uglavnom Srbija ovde i okolina, znači svi gradovi,
ceo naš region, Srbija uglavnom, po celoj Srbiji. I šta se koja pesma se onako definitivno najviše i najčešće tražila? Čija pesma? Pa znaš kako, ja generalno radim taj neki narodnjački melos, uglavnom pretežno radim i ovo, da kažem, u komercijalu i te neke novitete, ali proverene stvari, uglavnom Šaban Šaulić, Mitar Mirić, Šerif, kako gde je, zavisi, ima, znači, od podnevlja do podnevlja, zavisi. Da. Kako znači, objašnjava što evo, nisi jedini koji zapravo govori da su i dalje te najtraženije pesme i sam si rekao vrlo interesantnu reč proverene pesme. Da. Da su i dalje to te pesme za koje sigurno znamo da će biti dobro veselje, da će biti i dobar bakšiš. Tako je, da tako će je. Biti i najvažnije od svega da će biti pregršt emocija raznih. Jest, ima apsolutno. Dobrih pesama sada, ali nešto to... Nekako je... Ja sam stekao utisak da te, recimo, 80. godine donele su mnogo, što bi rekao Mile Bas, plodonosnih i autora, i tekstopisaca, i kompozitora, pa i pevača. Mm-hmm. I nekako se to sad, sve se to bilo sklopilo i napravili su se večni hitovi. Da. Nešto što će, ja mislim, da traje dokle god bude bilo ove naše muzike. I tako da... To ali sigurno stvari. I nešto se traži i ovih novih datuma, ali uvek se vraćamo. Apsolutno, da. Uvek se vraćamo. Uvek ima ovih novih aktuelnih pesama, ali osnova je ono, oni stari provereni hitovi, naši stari asovi, pevački i tako dalje. Je se sluša pesma tvoja? Sluša se, mogu reći da sam zaista zadovoljan. Je ti posebno prija kad ljudi poruče? Pa kako da ne, naravno. Ko je radio pesmu? Ovako, aranžman i... Produkcija, to je Miloš Marković Markaš, studio Markaš Požarevac, ovom prilikom ga pozdravljam. Tekst i muziku sam radio ja, prateći vokal Igor Jotić i to je uglavnom to. Još jednom, kako se zove pesma? Put do sreće. Šta je bila inspiracija? Je se tražila sreća ili si našao sreću? Tražila se. Moram biti iskren. Tražila se. Je nekako je ta neka emocija. U toj potrazi je tekst tako i nastao. Ajde da slušamo pesmu. Hvala ti najlepše hvala na razgovoru. Tebi, izvoli. Puno. Hvala. Lepa, fina, moja mala, život mi je ulepšala. Lepa, fina, moja mala, život mi je ulepšala. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće, jesu njene crne oči. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće, jesu njene crne oči, put do moje večne sreće. Jesu njene crne oči, put do moje
odbraniti je nikad neće, jer su njene crne oči put do moje večne sreće. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće, jer su njene crne oči put do moje večne sreće. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i, boga mi, dugo nije bio u Grand Paradi, a on će me ispraviti, ako grešim, da možda je čak i prvi put u našoj emisiji. Kolani večeras, dobroveče, dobrodošao Nikola Kolani. Dobroveče i bolje vas našao. Moram da te ispravim, bio sam 2019. kad sam izdao istu priču. Jeste. Pa, isto mjesto i starosajanje. Tad je nosio naočare, pa ga zbog toga... Pa nisam ga prepoznala. Nisam, samo u spotu sam nosio. I boga mi si imaju studiju naočara. Imam ja sliku ima sliku, gledao. Priprema se Tihomir brez za emisiju Kolani. Ne, vidi, neke stvari postoje, ali kornjača s Galapagosa je kornjača s Galapagosa. To zaboravi. E, gde si bre čovek? Evo, tu sam. Ja te nisam vidio od kad si spot snimao onaj prvi. Za ovaj drugi nisam ni prisustvovao. Misliš... Jer se nismo videli od... Ne, nismo se, od tace nismo videli, da. Za pesmu Demo od juna. Tako je. Od juna, da, da. Od juna meseca kada znači, si... Znači, u stvari, čekaj, to znači da je dobro da radiš pun gaz, da ne stižeš. Mislim da ne mogu da izbrojim dane, ono, radne, a malo ih je ovih što odmaram. Bukvalno, evo, i sinoć, i sutra, i... Bravo. A dobro, to je sjajno. To je odlično, odlično. Malo jesi, kažeš mi, pre početka snimanja, malo jesi umorniji, ali nema veze. To si hteo, to... i živiš zapravo i to je prava stvar, ali mnogo važnije od svega jeste da se traži tvoja pesma nova na nastupima. Baš tako, baš mi je puno srce i onako komercijalna i baš kad je pevam na veseljima, posle druge strofe već uđu u ritam i pevaju sa mnom. Tako da mi je to zapravo i najbitnije bilo. Kada sam je i odabrao, kada sam je i odradio i sve ostalo. Tako pričamo da... o pesmi Ko će prvi. Tako je. Tako da bi znali samo gledalci u čemu jasno. Se radi. Jesi zadovoljan komentarima, pregledima? Znam da je vama pevačima to jako, jako važno. Zadovoljan i pregledima i komentarima. Ima jedan negativan. Mislio sam da će ih biti mnogo više, ali mislim negativan onako. Nije u žanru ovih pozitivnih, tako da... Od kolega su sve pozitivne kritike, drago mi je da su i oni skinuli, baš i onako, mislim... Peva se, da, to da. Je najbitnije. Te nervira taj negativni komentar, iskreno? Ne, pa mislim, meni je falilo to, jer vidim tamo sve pozitivni komentari, rekao, kad će, rekao, doći neki... Nemaš ti sadnju Ćulibrka u toj meri, što se tiče fanatizma zvanog... ovi komentari i sve ostalo, znaš, to se prati redovno od emisija, to svaki komentar, otprilike ja dobijem na YouTube, mislim se, ženo, aman, da, pa ja šalim, šta da radim, to mi je posao, press clipping. Ne može ništa da prođe. Kontrol manje. Dobro, ali vas dvoje se baš onako razumete. I previše. Šta da ti pričam kad sve zna? Pratim i gledam. E, vidi ovako, ne zadržavaš se samo na ovoj pesmi Ko će prvi, jel tako? Tek si sad krenuo, sad u stvari ide ona pun gas mašinerija. I šta možemo da očekujemo od Kolanija? Ne Kolonija, Kolanija. Kolonija. Pa nemam pojma, mislim, iskreno da budem do sada još nisam tražio pesmu još, ali... Dobro, još si u promovisanju ove pesme, nedavno je i objavljena. Da, pre mesec dana. Pre mesec dana, tako da sama i promocija i nekako i nisi ni stizao da dođeš kod nas zato što si radio. Nisam, bio sam u Grand magazinu kod tebe i evo danas ovo. Pa da, pa da. Ali ne kažem da ako mi danas, recimo sutra, neko pošalje neku pesmu da mi se svidi, ne kažem da je neću uzeti, nego nisam sad u onom, da kažem, da sad gledam da moram odmah, sad, ne znam, namestit će se, nadam se. Sada ti je Saša Popović ovdje, ajme, dosta ti je dve emisije, šta ćeš više, ajme, odmori malo, ne iskači iz frižidera, dosta ti. Ajde da slušamo pesmu. Ajde, Kolani, hvala puno. Hvala.
i za ponos bitku bije. Vidjet ćemo ko će prvi svoj karakter da ubije. Nisu razlog bile svađe, uvrede i teške reći. Pogrešan smo put birali, okretali leđa sreći. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad sam velem život celi, samo jednom sam voleo. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad sam velem sve ostale, samo tebe sam voleo. Možda se i ti javiš, ne znam da li još me pamtiš ili se brzo zaboraviš. Ako pamtiš ti se seti mojih reči osjećanja, ili zovi ili da zovem, ne živi se od sjećanja. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad sam verem život celi, samo jednom sam voleo. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad sam verem sve ostale, samo tebe sam voleo. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad saberem život celi, samo jednom sam voleo. Pa sad čutiš, pa sad čutim, a mnogo bih reći hteo. Kad saberem sve ostale, samo tebe sam voleo. Bravo, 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 Kolani. Dušan Šljivić radio spot, je li tako? Tako je. Ko je radio aranžman, tekst, muziku? Dušan Šljivić spot, aranžman Enđi Mavrić, muziku Goran Čolić i Mirjana Novaković tekst. Bravo. Od naših prijatelja emisije Sport Scream čula sam da si počeo da vežbaš, da treniraš, možda ti zatreba. Kad mi vreme dozvoli, hvala lepo Vitalisu. Moram se zahvaliti Mikici Gačiću što je bio u spotu. Još jednom hvala ovako javno. Da, videli smo i Mikicu spot. Jo, Nikola, šta ti je danas, majke, ti samo gledamo. Ko će... ko će prvi da padne? Ko će prvi da padne? Ali dobro. Ali Tihomir je čekao neki. Tihomir sedi. Hvala ti najlepše, Nikola. Hvala. A vi ostanite sa nama i pratite Grand Paradu. Nastavljamo dalje emisiju. Nadam se da uživate. Gosti se smenjuju, pesme se lepe slušaju, Sanja se lepo smeje, to možete i da čujete, ali šta ćeš, mora neko da bude i dežurna zasmejalica. Savo Čiplić sa nama večeras, nismo se dugo družili. Savo, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si? Odlično, kako ste vi? Pa evo, vidiš, kod nas uvek veselo. Kad ti manjka neke pozitivne energije, ti samo skokni do nas. Ne naplaćujemo, to je još uvek gratis. Ne, ne. E, Savo, izdao si CD za Grand. Tako je. Kako je, prošlo je sad tu neko vreme, sigurno jedno, je li ima pola godine, ili ima 6 mjeseci? Pa ima, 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 da. Ima tako. I kakvi su utisci sad posle svega toga, šta kažu ljudi, šta kažu? Pa drago mi što se pesme slušaju sve više i više. Sve šta više si izdvojilo vaše pesme? Sutraženije. Pesme, 10 pesama ima u cijelom albumu. Sve pesme su ljudi, naši slušalci, prihvatili i to mi je jako drago. Ali ima baš neka koja se baš izdvojila od tih 10? Ima. Koja? Ima i to... 2-3, nije samo jedno. Lepo, tako lepo, je. Lepo. Tako. I traži ti na nastupu to da traži? Traži, traži se. E, pa odlično, odlično. E, imaš i novu frizuru, ja bih rekla, imaš tu neku liniju. Kako se to zove? Fate. Pa to je neka Amajlija za mene, zato što sam... Stvarno? Ja, tako je, tako je. Još od nekih novih klinaca, samo što su bile dve, a sad je samo jedna. Kako Munja. Kao Munja. To Harry Potter, ali do kraja. Ti onda razumeš apsolutno kad recimo ja kažem kakva mi je kosa, takav mi je život.
Tako je, mali mi se saosećamo. Šta je Tihomire? Ništa. Ti ne možeš sa tim ništa, da se saosećiš. Ali dobro. Ne, ne, ne ulazimo mi u tom tematiku. Mi odlično znamo da ti pevaš fantastično i ja bih te zamolila da li možemo da čujemo sada nešto na suvo, kako vi pevači to kažete da nam otpevaš, a možda nam se i Mikica pridruži, ko zna, da malo te čujemo uživo pre nego što čujemo neku tvoju pesmu. Ja može, Savo? Šta ti pada na pamet, Savo? Pa ništa drugo, osim našeg dragog kralja, jednog jedinog Šabana Šaulića. Dobro, pevaj ono što voliš, vidi, to je najbitnije. Evo, može nešto ovako. Danima te čekam da skinem ti s kose pahulje snega. Vrati se, ženo mladosti moje. Znam da nisi bila, znam da nisi sreću našla kraj njega. Ovde je Zlatan sat. I onda Zlatan sat. Ali, tako ide. Tako je, Zlatan sat za Zlatan glas. Ajde, molim te da čujemo, dođi da ostarimo zajedno od Šabana, je li tako? Hm? A da ti peva živo još? Da, da, pa ovo kako, pa ne možemo sada da stanemo, Savice, moji dragi. Hm? Da, može taj ili neka druga, ajde. Daj malo da uživamo, kako nam je lepo. Koju ćemo? Ajde neku, koju god želiš, ajde. Da te ja sada ne usmeravam. Tamo gde me misli vode, da me čeka ili ode, jedna žena s mališanom, što tuguje dan za danom. Jedna žena s mališanom, što tuguje dan za danom. Šta slušamo večeras, Savo? Slušamo pesmu Neko. Neko? Tako je. Ajde, izvoli. Ajde, hvala najlepše. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i dosta premijere, kao što smo Tihomir i ja i najavili u samom početku večerašnje Grand Parade i prvi put u našoj emisiji. David Stevanović. Dobroveče, dobrodošao, Davide. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si? Dobre, super, hvala Bogu. Evo, ti dolaziš iz Beča. Tako je. Nekoliko godina se baviš pevanjem i došao je trenutak da snimiš svoju pesmu. Da. Koji je to bio trenutak kad si rekao, ok, ja sad definitivno moram da snimim nešto? Pa, aktivno pevam 3 godine, pa sam hteo neku da imam svoju pesmu, pa smo tata i ja otišli kod Saška Nikolića. Mm-hmm. I tamo smo snimili pesmu, ovim putem ga pozdravljam. Jesi se lako dogovorili šta ćeš snimiti ili onako... Pa jesmo, ja volim tu našu narodnu muziku, volim i zabavnu, balade isto pevam, ali tako da smo se ukratko dogovorili i to smo. Šta je ono što ti pevaš na tvojim nastupima? Pa to su pesme narodne, Šerif Šaban, klasika, ljuba, znači, da. Možemo shvatiti u večerašnjem Grand Paradi, pošto nešto sam izabrala da postavim to pitanje, izgleda svakom gostu, pa da. Možemo shvatiti da je to nekako ona proverena neka ekipa i proverene pesme. Tako je. Da li si se razmišljao da se takmičiš u Zvezdama Granda? Pa nisam, realno nisam razmišljao, ali o tom potom čega? Vidjet ćemo. Nemam pojma, ja sam počeo da radim. Mislim, ja sam igrao fudbal profesionalno, pa sam morao da prestanem, pa... Zbog povrede neke, ja? Tako je. I počeo da pevam. Ja sam pevušio od uvek, kao dete, ali... Tako da... Našao si novu pasiju i novu ljubav. Tako je. I onda... To je odlična stvar. Jel planiraš ovako sada, ili imaš neku strategiju? Shvatila sam da dosta pevača ima strategiju. Objavit ću sada pesmu, pa ću za 6 meseci, za 2 meseca, ili album, ili... Sada vidiš kako će ovo da prođe, pa polako. Pa tako je, još... Planiram da snimim pesmu još jednu kod Saška i o tom potom polako ćemo. Odlično. Pesma se zove Voli me. Tako. Voli me. Ajde da čujemo mi tu lepu pesmu. Može. Hvala, David, izvoli. Voli me.
ranjen sam ostao. Čup, čup, pesma, može. Fantastično. Može. Kako ide? Može čup, čup song. Može, može čup, čup song. Dobro poznata na tvojoj playlisti. Ali nije bilo ove pesme večeras, ali ne znači da neće u narednoj ili nekoj od narednih pa kad nam dođe Dragana Mirković. Kada dođe Dragana Mirković, naravno da ćemo slušati ne samo tu pesmu, već i sve ostale. Nadam se da ste uživali. Mi jesmo, lepo smo se ispričali sa našim pevačima. Lepo su oni i pevali. Čuli smo šta sve je bilo toliko lepo. Yes. Na samom kraju da zahvalimo našim dragim prijateljima, to je Jana Mezoterapija i Garni Hotel Tepić. Tu je svakako www.eapoteka.rs i Max Lab, kompanija proizvodi na bazi srebra. Tu su i naši prijatelji emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji, mi si Vitalisov Sportscreen koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga, išijas i sportskih povreda. Sportscreen sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najljepše na gledanju, družimo se tačno za 7 dana. Ako noć. Thank you.